subotu od 10:30 dočekujemo ekipu Slogije. Mislim da svi u Srbiji koji malo prati košarku zna koja je Sloga. Predvođeni, kao što je trener rekao, dobrim stručnim štabom, popunjeni na svim pozicijama dobrim igračima. Nadam se da ćemo odigrati kao u Beogradu i da ćemo uveriti taj brejk. Ovom prilikom bih pozvao publiku da dođe u što većem broju i da nas podrži.